Gospodin Božiću, dobar dan. Dobar dan. Jeste odmorili? Jesmo. Bilo je naporno u toku noći, ali odmorili smo se, utisci su se slegli. Svima isto pitanje. Kako ocenjujete izbore, čime ste zadovoljni, čime niste zadovoljni? Izbore ocenjujem ovako. Izlaznost je dobra, znači to je oko 67% izlaznosti, što je jako dobro u odnosu na sve prethodne izbore. I izlaznost u Pirotu beleži porast. To me raduje zato što su se probudili apstinenti i mlađi ljudi i oni koji godinama nisu izlazili na izbore su sada izašli na izbore, znači da ih je neka nova tema pokrenula, što je dobro za Pirot. Što se tiče samih glasova, i mi imamo neka svoja istraživanja, odnosno obradili smo 50% materijala. I on se slaže sa gradskom izbornom komisijom, osvojili smo 35% glasova birača, prevedeno u mandate, to je oko dva, zapravo ne oko nego 20 mandata, i 50, više od 50%, 51 čini mi se, 51,3 ili 4, je osvojila lista Aleksandra Vučića i to je prevedeno u mandate 29. Što se tiče socijalista, 9,2. I to će biti 5 mandata i na kraju je 4, da zaokružimo na 4,9, POKS i Zavetnici, to je prevedeno u mandate 2. Posebno bih hteo da kažem da sam zadovoljan što smo u gradskom jezgru, odnosno u samom centru grada i u tim delovima koji gravitiraju ka centru pobedili Aleksandra Vučića i njegovu listu Pirot ne sme da stane. Ali u selima i prigradskim naseljima je Aleksandar Vučić pobedio nas. Nije ni ovde situacija tako loša, da kažem, nismo mi tu katastrofalno izgubili. Ima sela gde je za po jedan glas samo Aleksandar Vučić pobedio našu grupu građana. Ja sam zadovoljan sa 35% sa 35% osvojenih glasova. Ja se prvi put pojavljujem na političkoj sceni i nema razloga za nezadovoljstvo. Ja sam zadovoljen. Rezultati su odlični jer, pazite, pobediti predsednika države u gradu koji ima svu neophodnu infrastrukturu i novac, autobuse, pakete, koji može da vam nudi poslove, čiji predstavnici mogu da vas ucenjuju za posao, to je velika, složit ćete se da je to veliki, da je to veliki uspeh. Ipak je nas pobedio u Pirotu predsednik države. Jer je lista, upamtimo kako se zove Aleksandar Vučić, Srbija, Pirot ne sme da stane. A ovo je grupa građana. Siguran sam da kad bi Vladan Vasić izašao ispred svoje grupe građana kao Vladan Vasić, njemu je jasno kako bi on prošao. Znači, u gradu je izgubio, u selima je dobio zato što je narod u selima glasao za Aleksandra Vučića. Da budemo potpuno jasni. I Vladanu je to kristalno jasno. Šta izdvajate značajni kao vaša adute u svem ovom? Mi smo imali jedan iskren odnos sa građanima, transparentan, radili smo transparentno, ukazivali smo na sve probleme i propuste i po nama neregularna trošenja novca i način na koji bi ona mogla da budu preusmerena na neke druge projekte ili neke druge stvari koje su možda Pirotu potrebnije. Složit ćete se, za toalet za 40.000 evra nije bio potreban Pirotu i da je za te novce moglo da bude učinjeno puno toga drugog. Ima prioriteta, jednostavno nismo znali isto tako da mnoge, za mnoge sporne ugovore, nismo znali da preko 326.000 eura, izvinite, godišnje smo dužni da dajemo privatnoj firmi za održavanje rasvete. Pazite kako, to održavanje na godišnjem nivou za 320.000 eura, 326. Tako da ima tu puno stvari gde je nenamenski trošen novac, mi smo to građanima predočavali, ali smo i nudili svoje, i ono što bi mi uradili. Mi smo na zadnjoj konferenciji za novinare kompletno predstavili naš program i ono što mi planiramo da uradimo za Pirot.
E sada u selima interneta nema, ljudi su zauzeti svojim svakodnevnim poslovima na njivama i tako dalje. Kada se vrate kući, oni gledaju RTS, Pink, nacionalnu frekvencu, tu mi nemamo prolaza i oni tu budu bombardovani konstantno izjavama predsednika i tako dalje. Želim da čestitam Aleksandru Vučiću na pobedi u Pirotu. To jeste pobeda, kada se sve u zbirnom rezultatu, pobedio je našu grupu građana i ja mu na tome čestitam. Kako ocenjujete kampanju? Vi ste rekli za neke detalje koje ste iznosili tokom predizborne kampanje, ali sveukupno, oni imaju svoj stav, ja ću ga posle ovog odgovora vašeg pomenuti, da. Ali najpre kažete vi. Pa evo ovako, ja sam čuo neke glasove da je s naše strane kampanja bila prljava. Evo ja mogu da kažem, ukoliko je bilo šta izneseno netačno, izvolite na sudu da to dokažete i da osoba koja je to rekla, a da to nije istina, da snosi konsekvence. Dakle, ako vi iznesete istinu i dokumentujete je papirima, a ta istina je zapravo prljava po nosioce vlasti, da li je onda to prljava kampanja? E, po meni nije. Znači, iznositi istinu nije prljava kampanja. Ako je prljava kampanja, to se smatra da su uvrede, klevete i tako dalje. Klevete nisu bile, niti uvrede. Jer da jesu, bilo bi krivičnih prijava i bilo bi sudskih procesa. Dakle, za sve ono što sam izneo, ja sam imao argumente, činjenice i papire. Dakle, ne možete da kažete da je iznošenje istine prljava kampanja. Eto. Vladan Vasić je danas, ja sam i sa njim razgovarao, vas nazvao nasilnici protiv nasilja. Pogledajte, Vladan Vasić, kada on našu listu ne želi ni da nazove imenom, odnosno on je zove takozvana list, samim tim je negirao 30%, 35% glasača, nazvao ih je takozvanim glasačima. Zatim je rekao da se na našoj listi nalaze nezapošljeni ljudi, pazite, vi imate skoro iz APR-a za 2022. godinu skoro 1/3 nezapošljenih u odnosu na zapošljene. Da li je to zamerka zato što su nezapošljeni kod nas na listi? Da li se i on i njima ruga na ovaj način? Kod njega na listi su svi zapošljeni srećni i veseli. Pa ja ne shvatam tu vrstu nadmenosti i podrugljivosti. Ja, bez obzira što se ne slažem sa njegovom politikom, ja ime njegove liste zovem onako kako jeste. A ni podaštavanje imena liste je ni podaštavanje 35% glasača. I ni podaštavanje nezapošljenih lica koje se nalaze na ovoj listi je ni podaštavanje 1/3 zapošljenih lica u Pirotu. Jučerašnji dan je bio veoma buran. Mi smo obišli, da tako kažemo, ušli smo u telo izbora, bili smo na nekih 30-ak biračkih mesta i videli ponašanje i raspoloženje, ali smo, da tako kažem, sa nekih bočnih strana dobili nekoliko, pa ne bih rekao prigovora, već informacije. Jedno je ono što ste vi preduzeli mere, onih 200 listića. Tako je, da. Da, to je jedno. A drugo, neki od predsjednika biračkih odbora su bili iznenađeni da je previše ljudi glasalo od kuće. Slažem se, ja delim istu informaciju sa vama. Dakle, bilo je primetbi oko toga da su glasovi donošeni previše od ljudi koji su glasali kod kuće. To je jedna primetba. Neke druge primetbe odnose se na listiće, ljudi koji nisu na odgovarajućim adresama i bilo je, čini mi se, glasanja jedne osobe koja je došla da glasa, a neko već glasa umjesto nje. Mislim da je to još jedan bio slučaj. I ovih, naravno, ova krivična prijava koju danas predajemo vezano za 200 listića koji su na neki način nestali i nisu došli. Oni su upravo osnova za takozvani lažni lanac glasača, odnosno za bugarski voz, i mi u njega sumnjamo. To je to, to je ovo. Da, to je krivična prijava, tako je. Evo, kažete mi suštinu te prijave. Pa evo, dakle, neutvrđenog dana od 4.12. do 14.12. uništilo se, oduzelo ili prikrilo 200 listića namenjenih za održavanje lokalnih izbora na teritoriji grada Pirota, raspisanih 17.12. To je zapravo prijava protiv NN lica, zato što mi ne znamo. Ja sam čuo
iz gradske izborne komisije da to nije stiglo, ali ja složit ćete se da to treba da utvrdi sud ili policija. Izvinite, samo da vas prekinem, meni je Jovan Milenković rekao, ako ste čuli, da je greška kod službenog glasnika. Ja poštujem Jovana Milenkovića i njegovu izjavu, ali bih prepustio ovo državnim organima da utvrde na koji način ti listići nisu došli do Pirota. Može da bude i to što on kaže, ali može da se desi situacija i da su nestali i u toku transporta. Može da se desi situacija da su nestali i u opštini. Ko garantuje da mogu i iz opštine da nestanu? Mislim, ipak to treba da urade državni organi i službe koje se time bave. Ja smatram da je tako. Ne bih da prenosim ono što sam dobio informacije o tome da su ljudima, ja to nisam vidio, ne mogu otvrdim, da su neki, tako kažem da budem blag, nagrađivani određenim sredstvima kako bi glasali i tako dalje. Toga je bilo, da. Toga je bilo. Mi imamo prijave sa terena i da su deljeni paketi, što je zabranjeno u izbornom procesu. Uznemiravani su ljudi, zvati su telefonom, ispitivani kako će da glasaju to. To su sve mehanizmi kojima se vlast služi, dakle ona i nudi, ali i ucenjuje. Ovi glasovi koje smo mi dobili, 30%, nijedan nije iznuđen, niti je za taj glas nešto obećano, niti poklonjeno. Ovi glasovi su jednostavno glasovi poverenja Pirota. Ne mogu da kažem da to može da kaže i druga strana, jer su glasovi većine sa druge strane bili uslovljeni, ucenjeni, kupljeni i tako dalje. Još jedan detalj. Vi se bavite, da tako kažem, jednim delom koji je takođe u vašem nekom opusu, a to je da kontaktirate s narodom. Danas smo dobili, da tako kažem, jednu optužbu. Vladan Vasić je direktno meni čestitao rezultat koalicije Nasilnici protiv nasilja. Zašto meni? Ne znam, jer ja sam samo radio svoj posao. Odajem kao primjer, ali vas evo u kontekstu toga što sam rekao, pitam za kako ste doživjeli medije. Medije sam doživeo korektno, sve one koje smo pozivali na konferencije dolazili su, imam blagu primetbu na Pirotske vesti zato što nisu objavljivali konferencije, a objavljivali su demant tih konferencija koje je držao Vladan Vasić. Eto, znači, imam na njih zamerku, smatram da mediji treba da budu dosta samostalniji, pretpostavljam da je taj poziv koji je upućen vama, može da bude i čestitka. Ne, uvredio me, uvredio mene, uvredio moju porodicu, uvredio moje ljude koji ovde rade. Smatram da on možda ne može da vrši pritisak na vaš medij i onda jednostavno da je to posledica toga. Dakle, ukoliko ne može da kontroliše neki medij, onda tu dolaze problemi. E sad, što se tiče, što ste pomenuli ovoga da smo otvorili za građane, naše kancelarije su u budućnosti otvorene za sve građane, mi ćemo imati 20 odbornika, moći ćemo da sazovemo gradski parlament onog trenutka kada mislimo da je to potrebno i da stavljamo tačke dnevnog reda, one za koje građani misle da treba. Zato ih pozivamo, dođite u naše kancelarije, postavite pitanja koje vas muče, iznesite probleme koje vas muče, a mi ćemo sva ta pitanja kasnije na sednicama gradskog parlamenta koje budemo sazvali da pitamo i da tražimo objašnjenja od njih koje ćemo kasnije da dajemo građanima. I za kraj, pomenuli ste gradski parlament, on više neće imati onakav sastav kakav imao. 28 je polovina, Pirot ne može ostane, ne sme, ne može, ne znam kako beše, nije bitno. Ne sme, da. Da, imaju 29. Kako prognozirate, da li ćete vi s nekim ili očekujete da neko bude s nekim? Pa, logički je, mi smo se i tome nadali, da će Vladan Vasić sa svojim tradicionalnim partnerom iz SPS-a napraviti vlast. Ne znamo da li će ući i zavetnici POKS, možda neko naše
lično mišljenje da će ih pozvati Vladan Vasić da uđu zajedno. Mi znamo da ćemo biti opozicija. On je rekao da samo sa vama neću. Pa dobro, to je u redu, to je njegovo pravo. A vi pravo. Sa njim? Pa mi smo rekli da nećemo sa njim da pravimo u budućnosti nikakve dogovore i mi smo to u formi odluke i doneli. Znači, naši svi odbornici su se potpisali sa Vladanom Vasićem, nema saradnje. Razlog, rekao sam, neko ko posle 20 godina čezne iz žudi za 24 godine vlasti ne može jednostavno da bude naš saradnik. I takođe, ljudi iz gradske uprave koji zidaju toalet za 40.000 eura, prosto ne mogu sa nama ni o čemu da razgovaraju. To bi otprilike bilo to sa jednim vašim utiskom na kraju, onako generalnim, o svemu. Šta je moglo da bude bolje? Čime ste se razočarali? Ja nisam razočaran u ovoj kampanji. Ovaj rezultat je dobar. U Pirotu smo imali strahovito jakog protivnika, a to je Aleksandar Vučić. On ima kompletne medije, ima neograničene resurse u novcu i u ljudstvu i u tehnici. Medije apsolutno kontroliše. Dakle, sa onima što smo mi raspolagali, a ova kampanja je jako bila skromna što se finansije tiče od nas, mi smo to davali praktično iz džepa, nismo mogli ni nikoga niti hteli, niti bi potkupljivali, niti delili pakete protiv toliko nadmoćnog i jakog protivnika Aleksandra Vučića u Pirotu, osvojiti 35%, mi smo presrećni. Hvala vam lepo. Hvala i vama.